Stefani Bore, braća najmilija, svima poznati kao THC La Familia. Gde ste, ekipo? Pozdrav, pozdrav. Ća, evo tu smo, došli kod tebe, šta ima? E, hvala vam, ići ćemo redom, ali prvo da poželimo svima onima koji danas režu slavski kolač, srećnu slavu, Đurđevdane danas. Obavezno, obavezno. Tetka, srećna ti slava, mire, srećna slava, dobro, ti si već s nama u kolima. Dobro, vi ste suštinski radni večeras, niste tu, nema vas, mislim, vi ste u Beogradu. Da. Tako je, večeras smo u Mariboru sa Crnim Cerakom. Tako, evo, čim se završi emisija, krećemo na put. Dobro. Mirko nas već čeka u kolima. Prvi put zajedno nastupamo sa njima na Bini i mislim da će, sviđa nam se kako momci rade i mislim da će to da bude spektakl večeras. I kako ja sada u sat vremena da stavim sve ono što vi radite već 20 godina, to je skoro 20 godina, verovatno i više od toga nego ste tako ukalupili od tog prvog nastupa u domu omladine, el' tako? Je, to će biti jako teško, ali ja moram prvo javno da vam se izvinim ovako što vas nisam ranije pozvala da preslušamo taj album, ali zapravo nije loše. Nije loše. Nije loše, taman kako se otkiselio. I sad evo. I mi imamo, on mora da sazri, naravno, tako album je. Kada je, to nije kao single koji boom izađe i svi ga slušaju, album se sluša, preslušava i to je jedna posebna forma, tako da, da, treba da sazri. Jun mesec prošle godine, evo, to je koliko dođe, ako znam da računam, 10 meseci kasnije, slušamo Beogradsko najfinije, ajde da krenemo s tom stvari, može? Može. Može. Idemo, pojačite, znate, ekipa je u kući. Prvo šta kaže publika, a onda šta kažete vi? Album je fenomenalno prošao upravo iz razloga što dugo nismo izbacili album, rap album. Na ovom albumu uopšte se nismo obazirali na to kao šta diktira tržište, nego smo ono, mi bili mi i to se na albumu i osjeća. I publika je, ono, prve reakcije su bile baš onako, falilo im je to, falio im je taj čuvena ta rečenica, stari THC, ovaj. Iako se ja zezam, se postavim onaj filter. Znaš ono kad staviš kod da imaš ono 80 godina, pa kao, pokačio sam sliku na Instagram, kao, evo ga, stari THC, kao. Ali, ovaj, šalu na stranu, publika je sjajno odreagovala na album i to je bilo veliko iznenađenje i za nas, jer smo mi negde mislili da se publika kroz ove godine malo i ovaj, usmirila ka nekim drugim rap izvođačima, kad je u pitanju taj konkretno rap tvrđi zvuk. Ali ne, oni očigledno obožavaju THCF, tako da što se tiče publike, stvarno, mislim, to se vidi i po streamovima i pregledima i za jedan rap album koji je imao za promociju samo jedan spot i generalno samo je to bila YouTube promocija, brojke govore da je to prošlo savršeno. Što se nas dvojice tiče, i tekako nam znači, zato što je to negde bio naš stav, Beogradsko najfinije, mi se smatramo najfinijom beogradskom grupom upravo iz razloga zato što nas možeš da staviš rame uz rame i sa hardcore rap ekipama i da pokidamo sa 10-15 hitova publiku od plafona pa do neba i možeš da nastaviš u klub sa najestradnijom ličnošću trenutno i opet ćemo imati hitove koje će da klub zapale od početka do kraja, tako da negde smo tu najfiniji u tom smislu, bavimo se poslom, to je za nas i posao i biznis, imamo porodice, mnogo ljudi živi od nas, to smo podigli na jedan mnogo viši nivo, tako da je to sve ta, a to sve nekako ide fino i od ruke, pa otud i taj naziv Beogradsko najfinije. Tako da eto, mislim, tomu dođe neka definicija albuma kako ga mi posmatramo, a što se tiče traka, što se tiče ideja, uopšte se nismo trudili da nešto kao sad, sad ćemo da repujemo ovome ili onome, pošto su reperi generalno dosadni i repuju stalno prežvakane jedne tiste teme, buks na pivo, kraj, I ne znam šta više kao radimo. Kod nas uvek ima različitih tema, a najzanimljivije je to što na albumu postoje dve pesme koje su se najviše izdvojile, a to su Bori Roza Zlata. Nigde vas nema. Pazi, ovo jako interesantno. Samo sam upao, vrati. Bori Roza Zlato, ali pričam sad o rap baš pesmama, rap. Nigde vas nema i Beogradsko najfinije, koje su zapravo nastale kao freestyle-ovi gde bukvalno imamo po dva versa. Nema refrena. Forma onako. I Stefan je bio u zonu kad smo to snimali kao, kome, kao, ko će da sluša kao 2021. toliko repa na jednoj traci. Kad ono međutim, Nigde vas nema, koji je producirao naš producent mladi Happy Machine Beats, ima već milion i nešto pregleda. Bez spota. Rap stvar.
Jeste nagoveštavali da će ovo biti ta vaša rap starija priča? Jeste nagoveštavali publici ili ste ih samo iznenadili? Pa ne, znali su da se snima album, ono, ali mi smo nagoveštavali šta će bude na albumu, koliko će pesama da bude na albumu. Nismo se ni obazirali toliko na te stvari, bilo je ono, kume, smo u studiju danas, tako. Znači, bukvalno smo živjeli u nekom našem svetu, što kaže DJ Khaled. Album mode is on. Znači, baš smo bili u fazonu, radimo album, tripujemo, razumeš? Tako da uopšte nismo nešto se obazirali, da im dajemo sad ni pregršt informacija. Mm-hmm. Ali ono, pre nego da izađe je bilo malo hajpovanje. Jako mi je interesantna ova recenzija koju ste sami uradili na YouTube-u, o svakoj pesmi ste dali nešto, pa mi je bilo interesantno kada ti nisi verovao u Bor u početku, ali tako? Pa nije samo Bor, ja u mnoge pesme nisam verovao. A kako došli do toga da ne veruješ? Kako možeš pa jednostavno neki osjećaj u momentu me prevari, znaš, ali dobro je da me prevari, to je, znaš, ono, u pesmi nekako nešto ja istripujem u glavi da to možda nije tako, možda i dobro je, znaš, nije, pazi, ja sam zaopekao sam se, isto bilo taj moment, da li treba da ide, da li ne treba da ide. Za ekipu najjaču sam bio u fazonu da će proći, da li neće, sve sam grešio. Sad i za Bor je bilo da li da ide, da li da ne ide, ovo ono. Na kraju, normalno, ljudski je grešiti, razumeš? I dobro je da ima taj moment. Znaš, ja ne tvrdim pazar kad su te stvari u pitanju. Znači, Bore, brate, kaže ovo prolazi, ja kažem, meni nešto nije, ide. Znaš, nema sad kao, brate, ne treba da ide, verujem, znaš, kao, ne, ide, brate, nema veze. Za neke stvari za koje ja mislim da će proći, ne proću. Razumeš, gde on kaže, brate, kao, brate, onako, ma veruj mi, brate, ovo. Ja ti verujem, ali reci mi, znači, veruješ mu 100%. Pa moramo da verujemo jedan drugom, znaš, veruje i on meni, ali veruje i sebi, kao što ja verujem sebi. Korigujemo se, korigujemo se kad vidimo da nešto možda nije to, to kažemo, možda bi ovo trebao, on kaže isto tako, možda ne bi trebao to tako da kažeš ili ovo ono, ali u svakom slučaju, kad je u pitanju ovaj album, konkretno Beogradsko najfinije, baš smo ono bili u fazonu za tih nekih par pesama, znaš, oslobodili smo se tog tripa gde reperi imaju 50 pesama u šteku i kao neke freestyle i kao, pa ovo mi nije, šta nije, de, za koga čuvam, za šta čuvam, kao da sam slušam u studiju, da sebe preslušam, sine, odripuj ga tačno i odmah sve na album. Artisti greše, brate, što štekaju pesmu. Mm-hmm. Čuvena fioka. Da, pazi, sada u vreme, brate, digitali, ok, ako imaš 100 pesama pa imaš neki plan da ih izbacuješ, ali izbacuj ih, nemoj, brate, da tripuješ, da ti stoje, brate, da čekaš nešto da bi izbacio. Znači, izbacuj ih, brate, ono, na 6 meseci izbaci EP, izbaci album, izbaci ovo, ono, jer izbacivanjem stvorit ćeš sebi lovu, lovom ćeš imati sebe da svoj zvuk, svoje spotove, svoju zamisao ćeš moći da unaprediš i da prezentuješ kako hoćeš, bez nekih tu kako ću da nađem pare za spot, kako ću ovo on. I opet, izbacivanje tih novih stvari ćeš da povučeš opet lovu preko digitalije, preko, znači sad je ozbiljna lova se vrti u muzici. To ljudi ima, ne znaju. Ima, čekam da Stefan završi, ima ona jedna druga stvar. Znaš. Druga stvar isto, ti si u tom trenutku zarobio jednu dobru energiju koja te vozi. Tako je. Posle godinu dana tebe ta energija više ne vozi, ali ta pesma jeste dobra, ali šta je fora? Ti kad pesmu izbaciš dok tebe ta energija vozi, ti imaš tu jedinstvenu energiju da tu pesmu i prezentuješ i promovišeš sa tom istom energijom. Ja sad ti pustim neku pesmu koju sam snimio pre 2 godine, meni će to da bude ono, ti će budeš u fazonu kao wow, ali će da vidiš i mene da nešto nisam impresioniran, pa će ti da kažeš, pa dobro, možda ovo i nije to. Ali kad sam ja napaljen, to je to, slušaj ovo, bam, bam, onda to grbi. Slušaj ovo, mora da slušaš. Pričat ćemo o tome na što ste napaljeni kad je vaša muzika u pitanju, morate mi kažeti vaše favorite, ali prvo ćemo da čujemo Bor. Ajde, može. Ide etno na jako. Može. Beogradsko najfinije, uvek gazda, nikad sluga, gru, ceh, bor, nabodi ga, nema šta da pričamo mi, nigde vas nema, pismo familiji i dalje smo THCF, šta im je, Cirih, wow. Da. Šta im? Šta im je? 15 pesama, šta im? Šta im je? Šta im je? 15 pesama, šta vam je? Ko danas izbacuje 15 pesama, šta im je? Volio bi to da naglasim, znači, nemoj da nam dolazi neko i da nam priča da je izbacio album
od 7 pesama. E, brate, izbacio sam album, imam 6 pesama. To ne postoji, te, brate. Znate šta radim iz emisije u emisiju? Kada dolaze klinci, pitam ih zašto birate singlove, zašto birate EP-eve, zašto ne birate album, jer svi to rade. To radi i Weekend, to rade svi preko, a zašto mi verujemo u singlove? Evo, vi opet donesete album i uvek donesete album 4 i su tu, i ima tu dosta saradnji, ne možemo ni projekte da preskočim, uvek se u tim nekim projektima, ali uvek album, jel tako? Mogu da ti kažem. Ne možeš da dobiješ status legende ili nekog velikog izvođača ili repera ako iza tebe ne stoji težak rad. A taj rad mora da bude potvrđen, pričamo sad o rap muzici, albumima, spotovima, singlovima, EP-evima. Znači, ti možeš da imaš 20 uspešnih singlova, 50 uspešnih singlova, ali nisi onda taj artist. Jer definicija artista je neko ko nešto kreira i on treba da bude u studiju, da svoje misli ostavi na traku. Nije svaka pesma za hit. Ima neke pesme koje su za 1000 slušalaca. 10.000 slušalaca ih konstantno slušaju, njima nalazi inspiraciju da prevaziđe svoje svakodnevne probleme. Daj mi te pesme, daj mi taj deo sebe. Daj mi, to je to što je potrebno da bude, znači kad pogledaš iza sebe, da viš, aha, ovaj dečko kida singlove, važi, super. Ajde, daj mi, kad uđem u Spotify, da slušam njegove albume. Da, evo ti, to ti je primer, na primer, ovog Jack Harlowa. On ti je čovjek, youtuber bio, izbacio je single, razvalio, ali evo sad izbacuje album. Shvatio, zna. Znači, pa on čovjek isto, ono, zna, brate, da bi ga cenili tamo ljudi, da bi ga cenili, brate, kolege, da bi ga cenili neke ozbiljnije. Brate, mora da imaš album, mora on da imaš... On to shvate ozbiljno, u stvari, pre toga ne daš. Pa ti moraš da, to je... to slika ti je, sa skicama. Znaš, to ti je, kao, ne, kao, ko sad kao tvrdiš da si futbaler bez treninga i golova i šampionata. Znači, ti moraš da nešto ostaviš iza sebe, neke pečate vremena iza sebe kroz te albume, ako si reper. Drugo, ne možeš ni da se nazivaš reperom, ako ne znaš da repuješ. To je isto jako velika stvar. I odrasti u vremenu repa, pa želeti da to budeš, pa kažeš ja sam reper jer je to in. Ili, brate, kažeš ja sam reper, ali kažeš ja sam reper zato što postoji i dokaz za to. Nebitno je, brate, ti možeš i da pevaš, slobodno, možeš da razvijaš kako pevaš. Ali ako na sebe stavljaš titulu repera, moraš da repuješ, a to se najbolje dokazuje upravo tim rap albumima u našem svetu. Dobro, nema šta da pričamo mi, moj izbor. Dobro, sjajan izbor. Da ih vratimo Pampers. Nadovezuje se na ovu našu temu. Da ih vratimo sve njih u Pampers i osvati da izbacuju albume. Ajmo, slušamo pa smo tu brzo. Mnogo dok vi slušate i uživate. U svakom slučaju, favoriti, šta vas loži i vozi sa ovog albuma? Stefane, Bore? Pa jeste meni ovo... Bor. Ne, nema šta da pričamo mi, brate. Da, nema šta da pričamo mi, je definitivno onako rap trening. Jedan ozbiljan. I dok sam je snimao, onako, bukvalno sam oba teksta napisao tu na licu mesta, ono, u 10 minuta i snimio. Ovo je, nema šta da pričamo, ovo je hip, hop, stvarno. A o to što ti pričaš je nigde vas nema. E, a gde smo mi? Svako se da. Da, ne, da. Nigde vas nema. Nigde vas nema, da. Nigde vas nema. Dobro. Treba, znaš šta, ne zamiri, slušalci da ne zamere, u haosu sam, samo što se nisam porodio i onda, da, bukvalno sam tu negde i malo sam pobrkao. Da, dobro. Znači, ti si rekao svoje, a ti, Bore? Ja ću da se složim sa njim, zato što smo uživali repujući, ta pesma traje skoro 5-6 minuta i onako kao neki outsider, misleći da niko neće slušati rep 6 minuta, ispade da ona bez spota nabila milion i nešto pregleda. Jeste. Što je onako iznenađujuće. Ali moram ti kažem da je tu naravno Bor, Beogradsko najfinije, Roze Zlato i reći ću Ceh. Ako moram da biram 4, da sad ne pričamo svako. To su onako ozbiljnije malo stvari. Kada kažeš nekako Ceh, osjeća se ta dubina, takva vam je i pesma, tako i sve. Jel stvarno nekako i vas drma ta pesma ili je samo ostavljena njima, da njih drma? Ne, imamo mi s vremena na vreme te ono... Pazi, to ti je ko snovi kao živo stvarno. Ono, više bi volio da ih nisam pisao nego da jesam. Ono, snovi kao živo stvarni je posvećena bila tad mom pokojnom bratu koji je poginuo. A ova je isto negde, ja sam je posvetio pokojnoj majci koja je, ono, imao sam
situacija, da ne dužim sad, da ne bračim ljudi u dva popotne, ovaj, ali je posvećena tome i ja sam negde tu svoju emociju koju sam doživeo, koju nisam ni znao kako ni da je nosim ni šta, uspeo da negde ostavim na traci i jedno od najtežih traka koje sam ikad snimio u životu. Znači, reku suza sam prolio dok nisam bio zadovoljan time što snimam, dok nisam tu energiju našao, jer umemo mi, ono što kaže, da motivišemo ljude kroz pesme i da prenese, da zatvorimo tu energiju koju osjećamo, koju želimo da kažemo i da prenesemo, ali ovo je jedna vrsta energije koja je onako malo i tuga i sve, znaš, da treba to, znaš, kao biti jak, izdržati i snimiti tačno i zatvoriti je, ali dok dođeš do toga, da, baš mi najteže bilo. Je posle to ponovo da, preslušavati. Ali generalno, ali mi izlečila na neke kraju naše dana, albume kao što je ovaj album Beogradsko najfinije i kao što je prethodni album Više od repa, pa čak i Majmunidzo, pa čak i prvi album, uglavnom prate neke velike prekretnice našim životima ili neke tragedije. E sad, naš beg od svega toga je uvijek bio ta pozitiva. Znači, da li je to bilo neko sranje na ulici koje nas je pogodilo, pa smo želeli da odemo samo, da ne gledamo to, da idemo u neku pozitivu, pa se to okrene na muziku, da li je to neki lični gubitak. Tako da onda svakako na svakom albumu bude ta jedna teška rap pesma i rap emocija, ali vidi, to je prvo nama lek za dušu, a yes, drugo to je definicija repa. Zato što na kraju dana onaj ko sluša može da se s time poistoveti i negde, brate, postoji jedan ozbiljan krug ljudi koji tako prođe ili prolazi u tom trenutku u životu kroz neke teške stvari i snovi kao život stvarni i Ceh su im pesme koje ih onako leče, vade, drže u tim teškim trenucima. Ceh, ostavit ćemo njima da čuju kako budu u svojoj atmosferi, ali ja predlažem da čujemo Pismo familiji iz ulice Ortake, ostavljam ovaj album, mislim da je dobar izbor. Može. Za četiri albuma su tu, sad ćemo ovako malo retrospektivu, hronologije i te stvari. Samo ovako da vas pitam, kad ste vi osetili tu jaku fan bazu? Je li to možda od 2014. ili od ranijeg albuma? Pa sa Majmunom je to negde došlo. Da su ono, Majmunicu, definitivno. Da. Aha. Da kreće. Kad je krenulo ono, pazi, utvrdili smo poziciju. To, nama se sa Majmunidzo desilo ono da je postojala internet era tada, da je to bio YouTube, to je tek bio početak YouTube-a, 2009. godina, tad si pojavio. To bi verovatno se zvalo hype. Ali mi smo tada imali taj jedan drugu vrstu hype-a koju danas retko ko ima, a to je taj ulični hype. Taj album se slušao, da Trenerka stil, Opeko sam se, Život nije samo jedan, ono, Bulevar nasilja, naš, to je onako bio hype na ulici, svi su to znali i pumpalo se. Jeste, svuda se slušalo. Tako da mogu slobodno da kažem da je to trenutak kada smo mi počeli onako da dobijamo tu bazu ljudi koji nas slušaju. Ali mi smo od samog starta, pre nego što smo, mislim, kad smo krenuli još sa prvim albumom, shvatili da moraš moraš da širiš svoju bazu, ono, znači ne možeš kao danas u ovoj eri, mi nismo ova era da izbaciš single pa dobiješ odjedan put neku nenormalnu fan bazu. Tad si morao, jebi ga, se probijaš, brate, da izbacuješ, da se povezuješ, da je aj ovo s ovim, aj ovo s onim. Znaš, morao si da širiš na ulici tu fan bazu, nije bio samo internet. Ali upravo ono, sa Majmunom ste nagovestili da ćete sarađivati u budućnosti sa mnogim reperima, je li tako? Pa jeste. I na prvom albumu se to desilo, jest. Sa Kojotom iz Iceburna. Da li to je bila neka onako underground? Dobro, da. Mi dalje, evo, pa, ako pogledaš naše saradnje, sve su underground. Sve su, nemamo ni jednu saradnju gde smo se kačili na nekoga. Da se zakačiš na nekoga. Pa i sa Cobijem kad smo radili, to ti je, Cobi tad nije bio performer, nije bio izvođač, nisu znali za njega kao što znaju danas za njega. Iz ove nove saradnje, to su uglavnom saradnje sa nekim, ono, evo, Zoza, onda Goldi, Tompe, znači to su ljudi koji nisu poznati široj javnosti. Nismo se uhvatili, lupom da uradimo sad sa Rastom pesmu, jako, znaš, kao, možda ako dođe do toga, doći će, razumem. Ali nismo se uhvatili sa Debitom. Da, sa nekim koje, razumeš, da, sad jako u hajpu, znaš, ono,
e sad ću se uhvatim za njega, razumiješ? Malo ste bacili Žišku, moram ovdje da napravim digresiju, sa Devitom bilo je kao nekoliko fotkica, pa ste napravili jedan respekt za njega, kao, hoće li, da li ima smisla? Ne, on je nama dao respekt. Ne, Devito je... Ali i mi njemu, da, naravno. Devito je, Devito je... I na vašim društvenim mrežama bacili respekt, to je feedback respekt. Yes, da, Devito je sigurno jedan od najinteligentnijih izvođača i momaka na sceni. Da. Maska je samo maska, veruj ti meni, a druga stvar, kad smo imali jedan taj zajednički nastup na festivalu na Jahorini, on je dečko prišao i u kameru hladnokrvno rekao, ja sam odrastao uz THC-lu familiju, išao sam na vaše nastupe i vi ste kao carevi, ono, znači, to je veliki, blama, to je veliki nije... respekt, ali onako na jedan, tu se vidi širina čoveka, tu se vidi taj, taj to nemanje tog kompleksa. Tako da svaka čast i velika podrška i poštovanje za sve što radi. E sad se vraćamo na albume i na ono što vi jeste. I tu odmah moram ono centralno pitanje. Zašto je nama teško da prihvatimo raznovrsnost i zašto očekujemo kad neko izbaci jedan album da on takav je nikakav drugačiji? I zašto onda ta iznenađenja kada se desi neka saradnja i zašto onda priča o prodaji? Zašto smo mi tako? Pa ne znam, postavlja si najskuplje pitanje. Ja ne znam. Bukvalno ono... Šta god da odgovoriš je, ali kao... Vremenom sam pokušavao da nalazim razne definicije i ja mislim da dobro znam u kom grmu leži zec, ali suštinski je najprostije. Prvo, niko ti ne prašta uspeh, to jeste, pogotovo ne na ovom podneblju, a druga stvar je prosto ta, a to stalno ponavljam, nepostojanje ozbiljnog rep javnog mnjenja. Ako bih to tako mogao da nazovem. I da ili definiš. Rap kritike. Ili prave rap kritike, znaš. Da postoji neka, neka tačka koja, u koju se svi ugledamo i koja na neki način to odobrava ili ne, ali to mora da bude na jedan profesorski način. Akademski. Zašto je to, tako i kako je, i zašto se to kreće sad u tom smeru i zašto je to tako. Ali onda, kada kreneš tako da razmišljaš, dosta malo sagovornika imaš, a da ne pričam sad o masama. Znaš, kao sad, zadovoljiti masu ili kao, znaš, naravno da je uvek lakše da te opljunu ako to nije zvuk koji oni ne očekuju od tebe ili koji oni lično ne vole, znaš. Tako da negde ovaj, razmišljam da je dobro što smo se mi negde očistili takve vrste, da se kaže, mediokriteta, ovaj, koji praktično ni ne poznaju tu svoju kulturu u koju se kunu, a onda kad dođe nešto novo iz nekog straha ili da oni ne ispadnu drugačiji ili u društvu ili ne znam ti ja kako, gde, znaš, onda to oni okarakterišu kao nešto loše, kao neku prodaju, kao oni nešto bljak. Oni vole taj svoj mali balon, taj, znači oni su u tome, to je njihovo, naš kao, osjećaj pripadnosti. I onda, znaš, kao ovi su se prodali, ovi nisu, znaš, mi smo s ovima koji nisu. Ali Stefane, smo li onda mi površni? Pa jesu, kako ne, pa to je ono, postoje mnogo ozbiljnije teme i ozbiljnije stvari, razumeš, u životu, da li se neko prodaje ili nije. Pa ne, ali ne gledaju, na primjer, ajde pričamo sa konkretno, da konkretizujemo priču, znači, kao, vodi se polemika o tome da li se THCF prodao jer je kao, ili je promenio zvuk i ubacio ovo ili onaj fazon, a ne vodi se polemika da li je njihov omiljeni reper snimio reklamu za Telenor ili uzeo pare od MTS-a za svoj projekat ili sarađuje sa ovim i onim festivalom iza koga stoji država i to sad kao te pare su kao čiste, to je kao cool, a to što Stefan i ja pravimo muziku i uzimamo pare i haslujemo u klubu, to je kao sada prodaja. A kad tvoj omiljeni reper čuješ ga na ovoj ili onoj reklami ili vamo i tamo, to je kao, znaš, to nema veze, on nije uzeo te pare koje su od korporacija svetskih, ali oni kao jesu. A jel mi onda još uvijek nismo skontali da živimo u kapitalizmu? Ne, brate, nego to je klasičan, živimo u licemernom svetu. Klasičan licemerni indijanski fazon koji da se sretnemo oči završio bi, brate, penalom. Dobro, pričamo o saradnjama. Znaš šta mislim, da se nadovežem na tu temu, da o toj površnosti, ti koji upravo to, znaš, kao prodao se, koji gledaju na taj način, ono, priklanjaju se svojoj nekoj skupini, svom nekom društvu gde svi karakterišu tako nešto i onda to društvo, na primjer, ode, brate, u Zvezdarsku šumu, u, brate, ono, dvorište vrtića za 1. maj, brate, jedu, piju i, brate, ostave svoj đubre. I onda dođe kući i čuje neku pesmu gde smo se mi prodali i kao prodao se, znaš, dečko, počisti svoje.
Ljubav je u porodici, ljubav je u Bogu, baš na današnji dan, onako lepo kad se većina srpskih porodica okuplja, pa možda je malo i nedostatak ljubavi treba da bude tema današnjeg dana, pa onda kad imaš ljubav nema tih komentara kad odeš kući, pa zašto je ovo radi ovo, zašto ovo je ono. Na šta je gore od takvih ljudi? Reperi koji se hrane tom energijom i koriste to da bi skupili sebi šačicu fan baze. Vidi, ja sam hrišćanin, brate, ja ne volim da sudim. Ja stvarno se trudim da ne sudim, da nemam predrasude prema ljudima. I imam energiju, osjećam, možda mi neko ne prija to, ali nemam predrasude i uvek sam neko ko sačekaj da vidiš. Znaš, sačekaj, čekaj, pusti da, znaš, kao, ne, nisam na prvu, a brate, ti se prodao, znaš, kao, čekaj da te upoznam, da čekaj im šta radiš. Čekaj da sednemo, da popričamo, da se sretnemo. Gde mi je danas mnogo bitnije, na primer, od samog zvuka i šta radiš, ko si, šta si. Kako razmišljaš, kako se ponašaš, da li stojiš iza toga što pričaš, da li si u stvari ljiga, a vamo si nešto drugo, ili razumeš, znači mnogo mi je bitno, ja ne mogu neke da slušam samo zašto znam ko su i šta su. Ne mogu da ih jednostavno, imaju dobru pesmu, ali sam u fazonu, brate, znaš, ne lupam, verujem, nisi real. Nije, pa lupam, game, meni game, ja ga ne doživljam kao real or tak, ono, a pljuje, na primjer, po Eminem. Pljuje po ono primjer 50, pljuje po Drevu. Evo ovo posljednje što rekao. Dajem ti banalan primjer sad, da ne imenujem na domaćoj sceni, bla, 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 pričam za stranu. Ne mogu ja tebe da doživim ozbiljno, nisi naš, jednostavno, šta si, ko si? Bore, nešto hoćeš. No, Bore hoće svašta, ali fora je u tome što prosto ovaj, više bih volio da ti skrenem pažnju na to, koliko je to u stvari o čemu mi sada pričamo ovde nebitno s obzirom u vremenu i u svetu u kom trenutno živimo. Mi smo ljudi koji imaju porodice, kojima je perspektiva života odavno promenjena u odnosu na to šta će da misli neka šaka, rap, fanova, hardcore ovakvih ili onakvih. Jer na kraju dana svi smo u tom sosu. Poenta cele priče jeste da ne možeš ti da okarakterišeš nas kao da smo mi izgubili neku slobodu. Zapravo smo mi ti koji smo slobodni i hrabri, koji su probali nešto drugačije. A vi koji ste stalno u jednom, kako bih ti rekao, kalupu, pitanje je da li si ti slobodan. Ako ti ne možeš da napraviš, ne mora trap pesmu, bilo kakvu drugu pesmu, da pevaš o ljubavi, kakva je to sloboda? O kom to kao... o kojoj to autentičnosti mi pričamo tvojoj, ako ti nisi slobodan, brate, da se igraš sa muzikom koja je u osnovi kreativnost. Kao i slika, pa neće vada slikar da se jednu istu sliku u ceo život. Onda oni kažu okej, u pravu si, ali tvoja muzika govori o kriminalu, lakim ženama, drogiranju i svemu. A ja kažem, dobro, čekaj, stani, ajmo da slušamo prave rap pesme, brate. Ajmo da slušamo prave rap pesme, i pogotovo domaće prave rap pesme, da ne imenujem čije, gde se priča i o ovome i o onome i o težim drogama, od belog i od bilo čega drugog. I o kriminalu i o valjanju i o ovome i onome. Čekaj, u čemu je razlika? Ajde pričamo o ljubavi. Samo zato što ti to deliveruješ na neki kao tvrđi način, pa si kao zajeban baja, a ovaj kao nešto malo zapevao, pa kao sad... Tebra, nemoj da znaš, u tom grmu leži svo licemerje svega toga, ali pošto si nas pitala, a mi smo jedni od najnapadanijih u tom nekom smislu, mi moramo da iskoristimo ovaj trenutak i ovaj radio i ovu priliku da se i odbranimo. Dobro, šta im je? Evo ga Flow. Šta im? Evo ga Flow koji kaže malo ovim što trepuju. Aj sad se pomerite da malo THC kaže šta ima. Odmaknite na 3.12 svoje mikrofone da mi malo izgrmimo, pa svi posle vratite, pa ćemo mi malo na rep, pa ćemo mi da priđemo s svih strana, kao što je ovaj album prišao svima i oni su prišli vama. Hajde da čujemo šta im je, pa se brzo vraćamo. Šta im je, šta možemo je? Ponavljati ovo da u nedogled, ali hajde se vratimo na onu saradnju. Zozu nismo spomenuli malo detaljnije, mislim da niko nije od vas lepše opevao Cirih i lepše pevao Cirihu, i mi Srbi pravimo tamo ludilo, i vi, vama ovaj album u stvari vas je baš onako vratio ozbiljno u klubove i ozbiljno vas je vratio među publiku. Pa vidi, konkretno kad pričamo o Zozi, ajde prvo njega da pomenemo, prvo nama se mnogo sviđa taj njegov stil. Baš suptila, mi onako uveo. Da, neki Nate Dogg. Mi njega stalno zovemo ono domaći Chris Brown. Chris Brown.
ali ovaj ko se zove, on baš donosi taj, kako bi to reperi kažemo, fly, znaš, ono, fly moment, ono, sa njegovim rimama i njegovim pesmom i njegovim glasom, baš osjećaš onako lagano, brad, uz njegovu muziku bi baš mogao da... Osjeća na 2000-te, na taj da. R&B, rap, ono, evo. I pošto smo radili pesmu 100, koja je sjajno prošla. Moja omiljena. Da, na ovu pesmu Cirih, koja je više kao... taj moment kao uspeha, znaš, kao to, kao sad letiš ono avionom, ranije si išao kao golfom kecom na nastupe, ono, sad kao tu je avion, Air Swiss, hoteli, dočekuju te limuzine vamo tamo, znaš, i onda u Cirihu se stvarno i osjeća taj moment kao naš lova i to sve. Sve je tamo novo, piće, sve je novo, sve je full, kao neka Amerika, jedan put iz ovog geta, kao jedan put je to da. Nešto wow. I više smo negde tu taj neki reperski moment uspeha hteli kroz tu pesmu dopišemo, ali da to opet bude lagano i fino. I naravno koga bi zvali, ajmo Zoza. I Zoza je sjajno to sve. Nije veliki talent. Nije jedina stvar na albumu to sa njim. Nije. Ima Monca, to je stvari, Monca je kompletno njegova ideja, je kompletno njegova stvar, ali pošto smo shvatili upravo ono, da će ona negde skupljati paučinu, mi smo ga zamolili, Zozo, ajde kad već izlazi, daj da izbacimo na album. Upravo ono da ne stoji u fioci. Da ne stoji u fioci. Ali moram da kažem, ona mi je najbolja iz Arsenala, to je to, mislim da svaka devojka voli taj stil. Da, da. Iz Arsenala. Dečaci. Iz Arsenala. Devojke vole to da čuju, muškarci, momci, otpevajte im to ili samo odpujte. Može. A da se vratimo na ovu pesmu koju smo čuli malo pre, Šta im je, to je isto taj moment kao šta im je, šta je, šta vam je, šta nam je. Drugar jedan iz kraja je stalno to potencirao kao šta ti je, čovječe, šta im je, šta je. Znaš, kad god ono kao vidio i obrat šta je. I stvarno za gomilu stvari kad bi današnje ono, ne znam, Vesti, TV ili bilo šta uklopio u taj spot kao šta im je, stvarno, znaš, za gomilu stvari možeš da pitaš šta im je, čovječe, šta je, šta se dešava. Jeste, ljudi malo srljaju sve i šta im je. Porodični ste likovi, pričali smo o tome, a kako vam gode ovi nastupi, može to tako, jedno i drugo i sve? Pa može. Može kad imaš upravo to pravu podršku i pravu porodicu. Jeste, i može zato što ono, mi smo blagosloveni što smo ostali na ovom putu, to je neka sudbina, i što nam je u današnje vreme ono, ova muzika i ovaj način života donelo to da možemo da budemo s porodicom, da možemo da budemo s decom, možemo da s njima provodimo to vreme, znači nismo uslovljeni da moramo da radimo od 9 do 5, nego jednostavno cele nedelje smo s decom ujutru do uveče, nismo umorni kad dođemo s posla da bi, možda u nedelju, u ponedeljak već ustajemo, s decom smo i iskreno zahvalni smo Bogu na tome, jer na kraju borili smo se za to, ali uz pomoć njega gore ne bi, znaš, ipak neka viša sila mora da postoji. Aj, na kraju dana ljudi ne znaju to sigurno, mi ne bežimo od porodice, a i ne znaju da mi smo zapravo sve ovo radili da bi osnovali porodice. Da. Znači, sav taj trud uložen i sve, to je upravo naša ono duboka težnja ka tome da se ostvarimo kao očevi i da ta porodica bude stabilna, sigurna, jer smo i mi odrasli u porodicama radničkim koje nisu dozvolili da se raspadnu zbog bilo čega što je u životu ono, fleksujemo s decom. Problem i koji god zid da nalete, oni su nalazili rješenje i mi smo sebe uvijek tako doživljavali i zapravo mi sve to i radimo zbog porodice. To je stvarno bitno da se zna i ono, baš ne bežimo od toga i to nam je ono velika čast i to nam je najveća kruna na glavi. I motiv najveći da radimo dalje, da nastavimo da ono što više dok traje sve ovo obezbedimo naš. Kakav jedan dobar Ederlezi moment na današnji dan, što god da pričamo, vraćamo se na te stvari. Vraćamo se kući, vraćamo se slaskom kolaču. Tako je, ali u svakom slučaju 20 godina rada, ovo postižu samo pop ikone u Srbiji i već zvuči kao da odlazite u anale. Nikako. Pričali ste... Ne, još. Ne, mislim da će to tići jednog dana, da je ovo sve, da su ovo anale. To će vreme pokazati. U svakom slučaju, 20 godina nagoveštavate ovim albumom, ali mislim da ste i rekli da ovo nije sve. Da će se desiti još nešto pre proslave. Definitivno će se desiti veliki koncert na Šmajdanu sledeće godine. Planiramo taj koncert već duže vreme, ali ovaj put
smo sigurni više nego ikada će se taj koncert na Tašu desiti, prvo to je na našem kraju, a drugo, zaslužili smo za sve ove godine jedan tako veliki događaj i više ne želimo uopšte da držimo nikoga u neizvesnosti, čak ni sami sebe, ovaj, da kao nešto kao krijemo, kuvamo, nema tu više šta da se krije, da se kuva. 20 godina karijere je zaslužilo taj jedan veliki događaj, tako da... Jun sledeće godine. Spremite se. Da, jun. Spremite se. Jun. Spremite se, definitivno će to da bude, tamo ćete čuti sve od THCF od početka do kraja. To će biti jedna retros... Ma ne, mislim, ovako sad kad krenem samo da razmišljim, odmah se naježim, uzbudim se, odmah i sve i svašta, već ga vidim kako to donekle izgleda. A, počinjemo svakako sa pripremama oko toga, da. Sada kreću oni inicijalni razgovori, oko organizacije i svega, ali definitivno će to da se desi i iskreno ti kažem, ovaj, mislim da će to stvarno biti onako kruna karijere, ali ono što ti kažeš, ja mislim da tek posle tog koncerta će doći još veće stvari. Da. Znaš, to će tek onda biti velika odgovornost, aha, znači može da se radi na ovom nivou, može da se radi ovako, pa nećemo da bude samo jednom. Sebi smo postavljali uvek, to je ono recept za uspeh, male ciljeve, sitne male ciljeve koje smo ostvarivali. A onda ti mali u stvari i nesvesno postavljaš neke, ono, izvršavaš neke veće ciljeve. To su si mali cilje da bi došli do nekog većeg cilja i mislim da tako i sve ovo funkcioniše, da sad neke sitne pobede vojemo, a onda će da, kad dođe ta kruna, taj nastup, da to bude kruna, da će to da traje mesec, dva, a onda ćemo opet da sebi postavljamo neke male sitne, onda ćemo da vidimo šta će biti na 30 godina. Da, da, kažem, ne može to ni u sat, ne može to ni u dva sata sa vama, ali moramo malo emocije na kraju. Pitaću vas, jedna emocija da nije istina, ajde, rep uvek ide uz istinu, kad je ovaj album u pitanju? Pa zatekla si me malo, što sad moram da šta biram. Šta nam je, brad? Što moram da biram, da. Što smo poludili ovako. Šta nam je, brad? Šta je? Ja i tako razumijem. Jedan da nije istina, znači da ga ne, kažem... Ne. Ja, a ne mogu da sabijem, ne mogu da sabijem, ne mogu da sabijem. Aha, emociju hoćeš. Ne mogu da sabijem. A da nije istina. Pa što rep je istina, ajmo da, sad. Da, rep je istina. Pa brate, doslednost. Eto nije emocija. Lepo, pa dobro, možda emocija, da bude. Emocija, sreća, os... Ja bih mogu da kažem da je, da se u nama posle dugo godina ponovo probudila želja. Želja. Želja, glad za nekim... za nekim načinom tako da se, da se izrazimo, inat, inat, da. Ima svega tu, brate, nema tu jedna emocija. Da, jebi ga, što kažeš, može da svako priđe njemu, tako da uglavnom sve emocije koje čovjek tu, ima, da, su tu, ovaj, ali opet ljubav, ljubav je na prvom mjestu. Ali mi toliko stvari nismo prošli, ja sam htjela da vas pitam... Da, treba ti 3-4 epizode. Ne, ne, htjela sam, pa biće, neko bude prva epizoda. Biće, neko bude prvi, neko prva bude prvi deo, tako ću ga i nazvati, znate, večeras ću ga tako nazvati. Znači, nismo stigli da pričamo, zanimala me i emocija koju nosite iz 2015. godine, ovde u blizini, ne mogu da preskočim centralni zatvor sa Beogradskim sindikatom i tu ste mnogo toga, verujem, i naučili kad ste izašli odatle, mislim da vam to bilo posebno iskustvo. To je bio prvi, to je bio prvi koncert u centralnom zatvoru od kad je on osnovan. Da. Znači to je prvo je po tome svojstven. Drugo, cela ta akcija kad ono kao zatvorenici izlaze, a mi repujemo ptičicu, ono zašto nisam ptičica da letim daleko, imam baš na snimku se vidi kako leti neka ptičica iznad. Ima tu mnogo anegdota ono, od toga što kao prvo su izašli pa su stali u pa tamo su skroz, majice, pa mislim, skroz da... ono, od nas su otišli daleko pa su im onda komandiri rekli da mogu slobodno nam priđu, oni su se ono zaleteli ka nama, nije bilo sve jedno, ali u svakom slučaju to je iskustvo nevjerovatno. A najjače od svega toga jeste što su tako reagovali otvoreno na sve te pesme i ono i dizali ruke i pevali i zezali se. Iako ovako kad ih pogledaš ne bi ovaj rekao da će tako. Pružili ste im radost, verovatno, to da, možda je emocija rada. Pa jeste, to ono što se kaže njima to znači, to je neka resocijalizacija bila, tako se zvala, ovaj, ali slušamo se mi još od majmuna u zatvoru, tako da nije... Dobro, i opet za neku drugu brojku našeg susreta, na primjer Trojčica, pričat ćemo o rodoljublju, ne možemo da ne kažemo, ne mrzim nikoga, ali ne dam na svoje. To je onako, ta stvar je zaokružena celina, mi smo rodoljubi, a proći ćemo sve te teme, pa onda imate i vaše akcije humanitarnog karaktera i znamo svi ko ste i gde ste i šta ste i sve zahvalnice ja bi ti na to samo dao jednu ovako baš priču, često razmišljam o tome, pošto se stalno, kada neko kaže da voli svoju zemlju, uvek mu nađu neki kalup. Nacionalista, ne znam, ovakav, onakav, da ne ulazim sada u te stvari.
ali ja bih ti dao možda ono gdje sam ja došao do najboljeg zaključka kako to izgovoriti i kako raditi u životu, a da nema potrebe da objašnjavaš da li si Srbin. A to je upravo to, da budeš dobar otac, da budeš dobar sin, da poštuješ ono, znači bukvalno ono najosnovnije, da svom, jer pazi ovo, mi gde god da odemo, eto i u taj Cirih ili u tu Nemačku ili gde god, to smo mi, znači ta kultura, to kad ja znam lepo da se obratim nekom u avionu ili da zamolim nekoga da me čekira možda preko reda, ali da budem kulturan, pa ona vidi srpski pasoš. Mi smo za Evropu sedam vekova ispred. Ne, kako bih ti rekao, tim načinom ponašanja i tim što jesi, ti si najbolji pripadnik svog naroda. Razumiješ, nema potrebe sada da crtam sebi na čelu da bi neko shvatio da ja volim svoje. Ali ne treba da ne volim svoje reke, svoje planine, svoje jezera, svoje nebo, svog seljaka, svoju babu, znači svoj komšiju, znaš, to je biti... Svoje vunene čarape. Da, sve, znaš kao... A pravite se kod da ne znate. Pa, pravite se kod da ne znate. Okej, svi teže da budu, znaš, kao ovdje. Da opet pričamo o pripadnosti, znaš, kad uđeš u neko društvo gde svi razmišljaju i znaš... Dobro, i naravno, zato ti kažem, to je škakljivo na našem... Da. Bilo u ovaj razgovor sad, bilo na koji način da skrenemo... On će uvijek oći u neku raspravu o nacionalizmu, o pripadnosti, o ratovima i sve. Ja ti kažem, sve to prestaje da bude tema i nije bitno kada si ti dobar otac, dobar roditelj, najbolji u tome što radiš, cimaš se, dobar komšija, dobar dan i to. Ja volim često da citiram neke stvari koje nađem svako ili u knjigama ili na internetu ili negde. Posljednja koja mi je zapala jeste od Tolkienova, koju je on preneo preko Gandalfa. Kada Gandalf kao mudrost kaže, kao, razmišljao sam kao, pošto on kao živi vekovima, razmišljao sam kao kroz vekove, pitali su me kao šta može da otera to veliko zlo koje nam se valja iza brda i koje je stalno oko nas. I shvatio sam da za to veliko zlo nije potrebno neko veliko čudo ili neko veliko dobro da ga otera, ili ne znam ti ja koje ujedinjenje dobra, nego upravo svakodnevna dobrota malog čoveka koji svojim dobrim ponašanjem na ovom, onom ili onom mestu sveta oko sebe gradi tu dobru energiju. Razumeš? I to stvarno jeste istina ovo što ti ja sada pričam. Znači, ono, bukvalno, čao, kako si, dobar dan, osmeh, ono, znaš, ništa na odmah na John, odmah, znaš, kapiraš? Ta eto, pesma to je jeste to. Nastala u periodu kad, ono, nisi mogao ni da kažeš nešto. Svi su bili upozorni, a, vi ste krivi za ovo, vi ste, mislim, mi smo odrastali u vremenu, ono, gde smo krivi za sve, krivici, ono, dežurnog. I jednostavno to se skupljalo u nama i onda smo i obišli, da smo već išli ono, u akcije sa ovom našom organizacijom Srbi za Srbe, išli smo dole, videli smo sve i svašta dole i jednostavno javilo se to nešto, mislim, mi smo to uvek nosili, a tad smo ga iskazali na pesmi, jednostavno stvarno ne mrzimo nikoga, imam i drugare ono, muslimane i drugare katolike i drugare naš... Ako si dobar čovjek, mislim, zašto da te mrzim? Kako mogu da te mrzim? Prvo, u našem duhu, u hrišćanskom, nije da mrziš. Znači, to je ono, najveći greh. Ne mrziš nikoga. Opet, vraćamo se, da bi mrzao moraš da sudiš, a... Da, skoro sam negde, kako se zove, slušao isto jednog našeg poznatog repera, koji u nekom intervju, baš ja mislim, čak i citirao to naše, ne mrzim nikog, a onda mu je zapalo za uvo to ali. Mislići da to ali ja sad eto, on će se prepoznati, želim da kažem da to ali znači da nismo baš budale. Nismo da ne možemo baš da sedimo i da gledamo da nas neko šamara. U smislu naravno da postoji poštovanje i naravno da treba da postoji poštovanje, ali nije u redu da se trpi nepravda. Eto, samo toliko želim da kažem. Boris Stefane, hvala vam na svemu ovome. Srećan večeras u Mariboru. Znam da će to da bude lomljava. Večeras će biti ludilo. To je CFC Cerak u Mariboru, prvi put zajedno na Bini. Biće šta vam je. Biće šta im je, šta nam je. Volimo mi te mlađe ekipe, s njim uvijek dobro zezimo. I nauči se od njih mnogo. No kako ne. Da. Ekipo, uživajte danas, uživajte u vikendu. Šta da vam kažem, večeras ide ovaj video ide na YouTube, ko je propustio ili zakačio sam kraj. Proverite, čekirajte naš YouTube kanal. Vam želim sreću, vidimo se, rekla sam, obećala sam i dvojku i trojku, pa se vidimo i Natašu. Nastavite da lomite. Hvala što vam se što... Hvala VTF Radio. Za kraj bi samo hteo da kažem da je ovo jedinstveni radio na našim prostorima koji na ovaj način ugošćava ljude koji mogu da kažu
sve o svojoj muzici i da predstave svoju muziku, tako da jedno veliko hvala VTF Radio. Da, hvala VTF Radio i slušalcima koji danas slave slavu, srećna slava, uživajte s porodicom. I nemojte da se pravite da ne znate. Tako je. Da. Sve najbolje. Ćao. Ćao.